Danas su učenici osmih razreda polagali i probni test iz matematike kao pripremu za polaganje male mature koja će se ove godine održati 17., 18. i 19. juna. U osnovnoj školi Branko Redičević u Šidu sve je bilo spremno za dolazak učenika nakon pauze od 2,5 meseca zbog vanrednog stanja i pandemije izazvane koronavirusom. Danas je trebalo da polaže 98 učenika, od toga 3 učenika migranta, 95 naših učenika pripremni, to jest probni test iz matematike. Ispoštovali smo sve zahteve, vodili smo računa i na školskom dvorištu, obeležili smo mesta poštujući socijalnu distancu. U učionicama su učenici raspoređeni, maksimalno 9 učenika i dežurni nastavnik sede u svakoj drugoj klupi. Morali smo da ih podelimo u dve grupe. Jedna grupa je ovaj probni radila od 8 do 10, a druga grupa će sad, evo, počinje od 11 do 1 sat. Kada završimo testove, mi testove pakujemo, vozimo ih na punkt u Sremsku Mitrovicu gde će se pregledati. Sva uputstva su učenici dobili i roditelji preko učenika i inače smo ovih meseci funkcionisali online, tako da su upoznati i sa načinom pregledanja i ovog puta će prvi put imati skenirane svoje testove i obrađene rezultate. Znači svaki učenik je dobio svoj kod, svoju lozinku kako će ući i proveriti. Ovo je danas probni test, a kad će biti onaj pravi? Pravi testovi su 17., 18. i 19. Nama je sugerisano da ispoštujemo svu tu proceduru kako bi se i učenici upoznali sa načinom. Ovo je sad prvi put na taj način da se radi, a i mi sami da bi mogli imati iskustvo ukoliko bude bilo potrebe da se nešto koriguje ili menja, da prosto možemo da budemo spremni na to. Da li ćete onda moći da obezbedite distancu za sve učenike da u isto vreme polažu test? Da, hoćemo, jer učenici su i sada na svom mestu. Znači, oni će na to mesto dolaziti i tad. Znači, nijedan učenik ne seda na klupe, su obeležene i nama je ovde čitav sprat, imamo 11 učionica obeleženih i moće učenici da dođu, a u pitanju će biti i različiti ulazi. Recimo, ovog puta smo imali 2 ulaza i učenici su ulazili u grupama po 9, prozivani su, a ukoliko se budu i dalje poštovale te mere, a mislim, to nam je isplanirano, mi imamo i bočne ulaze i napravili smo raspored da ih spremno dočekamo, a ovo je prosto situacija u kojoj će učenici moći da se prilagode. Znači, oni će na tom mestu sedeti i 17. i 18. i 19. i znači prosto da upiju tu atmosferu i da se upoznaju ono i sa okolinom, zbog toga se i zove probni. I ja mislim da neće biti nikakav problem, kao što nije bilo ni do sada. Učenici su danas bili u obavezi da sa sobom ponesu probni kombinovani i test iz srpskog jezika koji su radili kod kuće, a rezultate sa sva tri mogu očekivati u četvrtak 4. juna. Do polaganja pravog ispita male mature imaju još vremena da dopune svoje znanje iz oblasti i predmeta za koje se pokaže da su ih nešto lošije uradili na probnom testu.